Dobar dan, dobrodošli. Evo, danas smo saznali kako će da izgleda nova vlada, ali to priču o tome ostavljamo informativi, ostavljamo takozvanim političkim analitičarima i ostavljamo budućnosti da vidimo kako će sve to da funkcioniše. Što se nas tiče, na početku samo da spomenemo, evo, došlo nam je to zahlađenje, osveženje. Doduše, sva sreća ovde kod nas nije bilo ko u Skoplju ili ko u Užicu, nekako smo se opet provukli. Mada ima ove ljudi kojima je to smetalo zdravstveno, a ima i nekih događaja koje je malo omelo, o tome ćemo evo između ostalo na početku, ali taj događaj zaista, bez obzira na loše vreme, i danas i sutra u Nišu, vidjet ćete, tu su moje gošće. Da vam predstavim moje današnje gošće. Danas je u Nišu počeo Pantelejski sabor. A o čemu se zapravo radi upravo od ovih dama? Pored mene je Marija Dragišić, naša gošća iz Novog Sada, iz organizacije Vredne ruke Novog Sada, zapravo iz Petrova Radina. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, želim. A naša gošća, ja bih rekao i domaćica ovde, ovoj našoj gošći iz Novog Sada, Ljubinka Stanišić, predsednica Aktiva žena Niša. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Pantelejski sabor, o čemu se radi? To je četvrta po redu etno manifestacija koju je Udruženje žena Aktiv žena Niša pokrenuo kao svoj doprinos proslavi opštinske slave Sveti Pantelejmon, jer mi se sa našim sedištem nalazimo na toj opštini. Želja nam je bila da etno stvaralaštvo prikažemo našim sugrađanima. Imamo 30 izlagača, između ostalog tu su nam i gošći iz Novog Sada. Pokušavamo da razlike, neke suprotnosti koje postoje, prikažemo našim sugrađanima. Ima veliki broj izlagača. To su pretežno predmeti rađeni veštinama starih zanata, ali na moderniji način, jer normalno prilagođavamo se uslovima u kojima živimo. Ima tu nešto starih zanata koji opstaju onakvi kakvi jesu. Između ostalog, to je korparstvo, samo eto, možda sad u nekom drugom obliku oplitanje nekih flaša, tu ima tkanja, ima necovanja, ima zlatoveza. U suštini, zadovoljni smo odazivom naših gostiju, trudimo se da budemo i dobri domaćini. Prvenstveno bi se i zahvalila opštini Pantelej koja nam je pomogla da realizujemo ovaj etno sajam. Nadamo se da sutra, kad je i udarni dan, kad jeste ovaj slava Svetim Pantelejmon, bude još više izlagača. Sve u cilju da, eto, mi uspostavimo malo bolji kontakt sa civilnim sektorom. Ima puno posetilaca, ovom prilikom bi... Ajde, dođemo polako. Imate i goste iz drugih gradova. Evo, doveli ste nam gospođu Mariju Dragišić. Vredne ruke Novog Sada, to nešto slično Aktivu žena, Niša? Vredne ruke Novog Sada su udruženje građana koje se bavi negovanjem tradicije i običaja našeg naroda. Naša želja je da spojimo jug i sever i to spajamo iglom i koncem. Ja se i vi, vaši članovi bave ovim starim zanatima kao... Naše udruženje se bavi izričito vezom i to negujemo starosrpski vez i vez tradicionalni kosovski. Trenutno ovde nisam donela, ali radimo i ostale vezove, s obzirom da živimo u više nacionalnoj sredini. Kod nas vezilje svaka radi svoju tradiciju. Tako da imamo vezilje koje rade mađarsku tradiciju, vezilje koje rade rusinsku tradiciju i srpkinje koje rade srpski tradicionalni vez i srpkinje koje su poreklom iz Bosne, koje neguju zmijanski vez.
Mi smatramo da smo mala nacija i sutra ulaskom u Evropu treba da unesemo nešto u Evropu po čemu ćemo mi biti prepoznatljivi. Mm-hmm. A to je naše narodno stvaralaštvo i naša narodna nošnja i narodni vez. Koliko su slični ti vezovi, koliko su različiti? Pa, vezovi su slični u tome što mi radimo na tradiciji, pa tradicionalni vez sa juga Srbije kao starosrpski vez, mm-hmm. koje vezu koleginice iz aktiva žena, mi razmenjujemo mm-hmm. i šeme i vezove sa željom da sačuvamo te starinske motive koji postoje na prostoru Srbije. Mm-hmm. Drugo, mi sa aktivom žena sarađujemo 10 godina od prvog etnosajma u Beogradu, mm-hmm. koji je bio u organizaciji praktike i tamo smo se prvi put sreli i od tada nadalje naša saradnja teče. Oni sa nama su počeli da učestvuju na međunarodnom takmičenju veza koji se organizuje svake godine oko uskršnjih praznika i sa nama su krenuli da izlažu u Nacionalnoj kući Mađara u Budimpešti. Mm-hmm. Dobro. A mi smo redovno gosti kod njih za slavu. Mm-hmm. Dobro, evo, ali nisu samo Novosađani gosti, ili tako? Ima još gosti iz drugih delova Srbije? Ima iz drugih delova Srbije, ima nešto iz našeg regiona. Tu je Aleksinac, ne znam, Svrljig, Bela Palanka, nešto što je nama bliže. Znate kako smatramo? Pozvani su, ali očigledno da nisu mogućnosti, jer ipak uslovi jesu takvi kakvi su. Mm-hmm. Nisu mogli da dođu, prošle godine smo imali, nadam se da će sledećih godina ekonomska situacija popraviti i da će biti mnogo više sa strane. Radimo na tome, trudimo se koliko možemo, eto, mislim, ta saradnja koja traje 10 godina, trudit ćemo se da traje još toliko, pa možda i više. Znate kako, ta druženja su nešto što je najlepše. Kada vi na tim druženjima i vršite razmenu tih nekih iskustava i u vezu i kako se koji bod provlači, koji konac, kako, gde da se upotrebi. Stvarno, mislim, cilj svih tih nas udruženja koji se bavimo očuvanjem tradicije jeste da nešto što smo imali, zadržimo i prenesemo. Ali imamo snage mi to da zadržimo? Ili ima interesovanja među mladima da nastave sve te stare zanate koje vi negujete? Ima. Meni je drago da sve više mlađih osoba dolazi kod nas u udruženje i želi da postanu naši članovi, da nauče nešto od toga što mi znamo, a mi nesebično prenosimo ta znanja. I znači, ne samo za mlađe, znači mi smo otvoreni za saradnju sa svim uzrastima. Znate kako, ima tu i starijih osoba koje nešto od tih ručnih radova ne znaju, ali su željne da nauče. Pa čovjek se uči dok je živ. Da, i mi smo tu da im damo svu tu podršku, koliko mi znamo, nauče. Dobro, u vašem udruženju nije samo vez, nego su ne. I onako jedan širok spektar raznih starih zanata. Da. Vez je nekako ženski, ali postoji ovi muški zanati koji ima, su podaci. Da, imamo jednog člana, da, koji se eto bavi tim korparstvom, imamo stolare, imamo duboresce, što se muškaraca tiče. Ima a ima za te zanate interesovanja kod mladih, ili ima ko to da nastavi prosto, pa, da se ne izgubite veštine drevne? Za duboresce jeste, postoji to interesovanje, to je malo sad nezgodno ovako, nema dovoljno alata, sve oni to imaju neke svoje priručne alate ili sam pravi kako njemu odgovara, ima, znači za te stare zanate ima ova interesovanja. Ja se izvinjam, meni je žao što nema opančara. To koliko sam videla u ovom, baš u samom gradu, nema opančara. Jedan više. Koliko ja znam. Žao mi je jedino što, eto, možda bi se neko zainteresovao kad bi znao da ode negde da izuči zanat. Ima i u Beogradu jedno udruženje koje se bavi baš time. I par puta sam pitala, ali iskreno rečeno, kurs je mnogo skup, tako da ne verujem da će neko moći sebi da priušti tako nešto i da... Dobro, ali bar nije umro u Srbiji, znači postoje ljudi koji čuvaju taj zanat. U Srbiji ne. Ali bilo bi lepo da imamo jednog ličnog. Kakva je situacija u Novom Sadu, u Petrovaradinu, kakvo je interesovanje među mladim ženama za vez, da nauče opet, da uzmu na sebe tu tradiciju i da je prenesu mlađim generacijama, ili ima mladim? S obzirom da je Novi Sad ujedno i tako jedan akademski grad, grad u kome imate fakultete univerzitetskih deo grada, ima interesovanja i kod mladih studentkinja, pogotovo smer turizma. Smer turizma,
to devojke dolaze, one se interesuju za to i to će njima i poslužiti u daljem njihovom životu i radu. Mm-hmm. Međutim, one kad završe, one se vraćaju u svoju sredinu, kod nas se obuče i odu, ali mi imamo jedan veliki problem što ja uvek ističem da iza ovoga što mi radimo i koleginice iz aktiva i iz drugih gradova, iza toga treba da stoji država. I veliki broj aktiva nema svoje prostorije, one imaju jednu divnu stvar što su dobili onu, u stvari što su osvojile na juriš prostorije i posle su im to priznali da koriste, pa imaju gde da to izlože, realizuju svoje projekte i planove. Nama je problem to što mi koristimo dvoranu, salu za sastanke mesne zajednice, koristimo nedeljno jedan dan, dva sata i šta uklopimo u ti dva sata. A trebalo bi država da stoji iza toga? Trebala bi država da stoji. To je prosto nacionalni interes očuvati sve te zanate, veštine i to. Prosto, to je toliko jasno. Ja kad postavim pitanje sa čime mi mislimo da odemo u Evropu i sa čime mi mislimo da budemo prepoznatljivi u Evropi, ako ne po svojoj tradiciji, onda ne dobijem nikakav odgovor i najčešće to malo iseku iz izjave. Zato što ja uvek prozivam državu, da država treba da stane iza toga. Svojevremeno smo mi imali te radionice gde se narodno stvaralaštvo i bilo je oslobođeno plaćanja poreza u svoje vreme. Postojale su prodavnice gde se prodavala narodne radinosti. Možda se sećate i nekih onih haljina Simonide koje su bile svojevremeno aktuelne i mlade devojke su to nosile vrlo rado i to se radilo u narodnoj radinosti i prodavalo. Evo, koliko vidimo, i Sirogojno je malo posustalo. Jeste u zadnje vreme, da žalost. Da, oni su posustali. A Ljubika, kažete mi, eto, imate razne zanate, jel može se živi od tih zanata? Mogu li to, recimo, mladi da savladaju taj zanat, pa da im to bude neko životno opredeljenje da to rade, da čuvaju zanat, ali i da žive od toga? Kako je situacija? Ne može. Situacija je vrlo loša. Ako hoćete sve nešto legalno da radite, znači, izučite neki zanat i krenete da osnovite svoju samostalnu zanatsku radnju, obaveze prema državi su izuzetno velike. To je država. Malo znači, nam fali, opet, ali tu odmah dođe. Stvari u tome što nekih 12.000 mesečno, vi možete nešto da proizvedete, ali ne možete toliko da proizvedete da pokrijete te troške. X puta, i sami znate, mi imamo puno udruženja, svi se mi eto tako sastanemo, pričamo, dajemo predloge da država koja je u mogućnosti da bi forsirala mlađe da se bave s tim zanatima. Moj neki, eto, čisti neki predlog je, dajte neki grace period od 3 godina, plaćajte ljudima doprinose, a oni neka rade, neka zarađuju, neka obučavaju, posao. Da, obučavaju mlađe, da zajedno kroz taj svoj rad, oni obučavaju i mlade, da oni vide da možda može od tog zanata nešto da se i živi. Ranije, sami znate, nisi stari zanati kad su bile, eto, jedan od najstarijih koji je možda izumro je taj kazandžijski. Bilo je nekad možda i boljih vremena, sada nisu uslovi. A kakva je situacija u Vojvodini od tog veza? Ima neko da živi od toga ili to možda bude samo hobi i neki dodatni izvor prihoda? Vez bi trebao da omogući neka dodatna sredstva domaćinstvima. Gde bi domaćice koje su nezaposlene mogle da daju još svoj doprinos. Kao što je, ja sam spomenula, Sirogojno. Kao što su žene u Sirogojnu imale mogućnosti da budžet u domaćinstvu pojačaju sa tim rukotvorinama koje rade, ali to država mora da oslobodi davanja raznih dažbina koje se nameću. Jer tu vi ako otvorite prodavnicu kao udruženje, vi podležete plaćanju PDV-a automatski. To su, ja ne kažem skupi radovi, to su vredni radovi gde je uloženo i suviše vremena, talenta, truda i rada. Ja se ne slažem da je vez stari zanat, vez je umetnost. I ja na tome stojim jer svi ljudi ne mogu da vezu. Znači, isto kao što svi ljudi ne mogu da crtaju, da vajaju, tako isto ne mogu ni da vezu.
Drugo je stari zanat, recimo korparstvo. Čak i vajari ne bi mogli, znači onaj u Duborezu što radi, on za mene ne bi bio zanatlija. To je neka vrsta umetnosti. To je umetnost. Mm-hmm. To je za mene umetnost. U najgorem slučaju, ako bi se svrstalo u zanate, to bi trebali da budu umetnički zanati. Mm-hmm. Ili da budu umetnici, ali naivni umetnici, i da se forsira to oslobađanja od poreza, mogućnosti dobijanja prostora za takve i da se to promoviše što više. Vi imate divnu ideju što ste nas pozvali u ovu emisiju, pa će do građani delimično da se upoznaju i sa problematikom i sa onim šta se radi. Evo, prilike se upoznaju, sutra će biti lepše vreme, danas je malo... Da, i sutra je takođe, dakle, otvoren Pantelejski sabor. Da, ovaj sajam traje dva dana, znači 8. i 9. danas i sutra, od 9 do 21 sat. Ovom prilikom bih pozvala sve sugrađane da dođu, da nas posete, da vide šta sve tamo ima. Nadamo se da ćemo svom ovom našom pozitivnom energijom odagnati ove oblake i da to sutra bude lepo vreme, da se više družimo. Svako ko je voljan može da svrati, da pogleda što ga interesuje, da pita. Tu smo da svima izađemo u susret. I nismo rekli gde je to, ako neko slučaj to je zna. Kuća starih zanata, Kosovke devojke 6A na opštini Pantelej. Bivša radna akcija. Bivša radna akcija, kafana Mladost, engleski dom, jedan prelep prostor, dvorište još lepše. Na putu je prema Pantelejskoj crkvi, znači svako ko pođe da poseti taj vašar. Eto, to je isto jedna ideja da... taj gornji deo, taj klasičan vašar koji postoji na Pantaleju, ne mešamo sa ovim našim rukotvorinama, pa smo se eto mi kao na neki način suprotstavljamo ovim, ne znam, raznim tim vrteškama, dečijim igračkama, zabavi, da mi pokažemo da se mi na drugačiji način zabavljamo. Dobro, lepo je da imamo i jedno i drugo. Svakako, to stoji, jer ukusi su različite. Ljubinka Stanišić i Marija Dragišić, hvala lepo. Hvala i vama. Hvala i vama. Idemo na prvi blok reklama, a onda ćemo malo pričamo o Nišvilu. Došli su nam u Niš volonteri, došli su, kažu, iz mnogih zemalja Evrope, čak i preko okeana. Evo, neki ćemo, nadam se, da upoznamo sad ovde. Ostanite sa nama. Dakle, evo, Nišvil samo što nije počeo, ali volonteri koji rade na festivalu su došli i evo, deo te priče je danas sa nama. Imamo ovde sjajne momke, imamo i koordinatorku. Pored mene je Tomislav Milošević iz Užica. Dobar dan, Tomislave, dobrodošli. Dobar dan. A tu je Ilija Nikolov iz Kavadaraca. Dobar dan, Ilija, dobrodošli. Dobar venajdo. Makedonski ćemo sve se razumeti, tako? I tu je naravno i naša Tijana Cvetanović, koordinator volontera na Nišvilu. Dobar dan, Tijana, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naš. Koliko ima volontera ove godine na Nišvilu? Ove godine po sedmi put Nišvil Jazz volonteri u akciji kao najveća podrška festivala, a ove godine 300 volontera. Mm-hmm. Čini se da kod prošle godine je bilo više, da? Tako, nešto manje bilo... para ove godine, pa je moralo pa malo manje da bude. Pa jedan od razloga, tako. Dobro, i šta sve rade volonteri? Ajde da kažemo, znam da ih ima od cateringa do marketinga i PR-a, da? Tako je, volonteri su raspoređeni ukupno u 12 sektora. Prvi sektor je pomoćnik vođe tima, zatim sektor domaćina publike, domaćin muzičara, sektor marketinga, sektor pčelica, sektor bubamara, sektor presa, sektor tehničke podrške, sektor logistike, catering službe, radionice i obezbeđenja. Samo nismo razumeli pčelice i bubamare, sve drugo nam je jasno šta rade. To su naše cure koje su najlepši deo volonterskog tima i one učestvuju
u dodeli zvaničnih priznanja, prosto su nekako najvidljivije i najlepši deo naše priče. Dobro, ova dvojica momaka nisu u Čelici Bubamare, je li tako? Nisu. Ilija, ajde prvo, odakle ideja, ste prvi put u Nišu i na Nišu? Da, prvi put ovde u Nišu. Na umu mi se svije gradot, preubava je tvrdinata gore i, i rekata i da, mnogo je dobro. A kako ste došli na ideju da dođete na Nišu? Gde ste sve to videli, kako ste to odigrali? Pa na internet, a mnogo, ja obožavam jazz i sviram na klarinet i, i Niš bilo je kao na Balkan najgolem na jazz festival i kao sve najbolje ono, a muzičara idu ovdje. Dobro, i bila je prijava preko interneta, jeste očekivali da ćete da vas pozovu? Pa ne znam, kao... Je li bilo radosti kad ste dobili poziv? Da, bio sam presretan ono. Kad ste došli u Niš? Kad ste... Prije 4 dana. A, znači već ste se odomaćili onako. Da. Dobro, Ilija, vi ste iz Užica. Evo, izvinjam se, Tomislav. Vi ste iz Užica, nije bilo daleko, ali kak nije bio dalek put, mada ni iz Kaladarca nije. Tu je negde, ja bih rekao, kilometraža. Ipak, Srbija u pitanju i vi ste preko interneta, pretpostavljam. Da, ja sam hteo već par godina da se prijavim da volontiram, ali iz raznih nekih okolnosti nisam. Ove godine sam odlučio malo da odmorim od ispita. Šta studirate? Norveški, skandinavistiku u Beogradu i obožavam džez, pa sam odlučio da se prijavim i zaista sam bio presrećan. Bio sam u bioskopu kod majke i skakao sam bukvalno. Kad ste saznali da ste primljeni u tim volontera, a kažete mi, ste prvi put u Nišu, ili ste bili do sada ovde? Možda neka ekskurzija? Prolazu samo kada sam išao na Vlasinu, pošto sam bio na kampovanju, ali i za intervju sam bio tu kada sam došao. Aha, znači bio intervju, tako moralo je to da se prođe. Jeste i vi bili? Ne, ja sam daleko kao. Da, iz inostranstva. Inostrane kandidate smo intervjuisali putem online. Dobro. Kažete mi, odakle sve imamo ljude? Znamo, imamo ih iz Srbije, imamo ih iz inostranstva, ali Makedonija nam je sused, imamo iz malo daljih zemalja. Tako je, ove godine kandidati dolaze iz 13 zemalja, pored susedne Makedonije, takođe Bosna, Rumunija, Italija, Velika Britanija, Danska, Portugal i nama susedne zemlje. Takođe, preko 67 grada, ne postoji grad iz Srbije koji nema svog predstavnika u ovogodišnjem volonterskom timu. Je li ono pola domaći, pola stranci ili ima više ovih naših? Kakva je raspodela pa, u tih 300? Pa, nažalost, prosto zbog naših smeštenih kapaciteta i volontera koji treba dugoste doma, volontere koji dolaze sa strane, nekako su volonteri, inostrani kandidati manje zastupljeni. A kako je to sad organizovano? Gde su oni smešteni? Oni su volonteri, ali ovdje im je sve plaćeno, tako? Kako funkcioniše to na Nišu? Ukupno volonterski program traje 10 dana. Krenuli smo sa prozivkom na nama poznatom amfiteatru 5. avgusta i trajaće do 15. avgusta kada je predviđen završni partij volontera o trošku samog organizatora. Tokom uvodnih dana tu su neformalna okupljenja, druženja volontera, zabava, razni vidovi edukacije, opšti trening, specifični sektorski trening, učestvujemo u raznim humanitarnim akcijama. Danas smo bili gosti Zavoda za transfuziju, gde je oko 50 volontera dobrovoljno davalo krv, tradicionalno. Učestvujemo u drugim humanitarnim akcijama. Sami volonteri, što se tiče inostranih kandidata i kandidata koji su došli iz drugih gradova, oni su smešteni u paviljonima Studentskog kulturnog centra, tehnički fakulteti, i oni su u trošku festivala na smeštaju 10 dana pun pansija. Znači sve nije obezbeđeno, a morali su da plate kartu da ovde dođu? Tako, nažalost, festival nije u mogućnosti da pokrije troškove dolaska i odlaska iz grada. Dobro, Ilija, kažete nam, rekli ste da svirate klarine, gde ste vi, u kom sektoru raspoređeni, šta mi je posao na Nišu? Mi smo oboje u tehnička podrška, aha. Znači to je, kako se kaže, to je crešano ono na tortu, zašto svi žele tu da bude, zašto nismo na... A, svi žele da bude u tehničkoj podršci, ja sam joj svi žele da bude, ko sam ja novinar u PR-u, u marketingu, u stvari tehnička podrška je glavno mesto. Da, nismo na kao main stage, sa svi poznati, kako se kaže... Aha, tu će biti izvođači i muzičari. Podrška glavnom, da stage. Aha, dobro, vi ste ono, kako se zove, ozvučenje, rasveta, tu ste, da, i tu je centar dešavanja, tako? Svirate klarinet, jel studirate nešto još pored toga, muziku? Sad ću da studiram u Americi, fizika, malo različito, ali...
Kao... Dobro, na komu, gde idete u Ameriku, na koji univerzitet? Zove se Amherst College u Massachusetts, tako da sad dobro. Se priprema malo... To je negde blizu Bostona, tako? To je blizu, na 2 časa. Upa, dobro, to je super lokacija, malo je hladno, ali je Boston sjajan. A, Tomislave, vi ste studirate nešto i... Kad... Da, norveški... A, norveški, rekli ste mi, a gde ima norveški se studira? Ima u Beogradu, na filološkom fakultetu. Ja mislim da je to trenutno jedan od jedinih fakulteta koji ima smer za skandinavistiku na Balkanu, zapravo, ali nisam 100% siguran, to je profesor Rajić. Ma, hoću da kažem veliko interesovanje sad za norveški jezik, ne samo na nivou studiranja, nego ovdje u Nišu, na nivou učenja. Ode nam pola Srbije u Norvešku, da se vi spremate, evo, Ilija će da ode u Ameriku da studira, ćete vi u Norvešku da odete. Iskreno, to je bila prva neka ideja, ali sada, kako sam proživao to prvu godinu u Beogradu, rodila se druga ideja, volao bih da odem na master, ako uspijem tamo. I onda da se vratim ovdje da ili predajem ili da radim kao prevodilac, jer ipak Srbija prime... Saznao sam koliko zapravo volim svoju zemlju i... Jel ima dobar džez u Norveškoj, pošto jel znate nešto o tome? Trebalo bi da ima nešto toliko... Nema nekog Norvežana sad da učestvuje na Nišu, izgleda da nema ove godine, nisam siguran. Mislim da nema, mislim da nema. Dobro, mogu da bude domaćin nekom Norvežaninu, ako... Zašto da ne? Obzirom na poznavanje jezika. Dobro, kako vam se sviđa smeštaj? U studentskom domu ste, tako? Prekrasno, da. Super, stvarno. I hrana je mnogo dobra. Hrana je, iskreno... bolje nego u Beogradskim menzama. Pa da, kažem nešto, Niš kad dođete, a hrana vam se ne sviđa, to je onda katastrofa, pošto Niš poznat po hrani, to mora da bude super, sve drugo može da živi, ali hrana nikako ne sme. Vidio sam danas dosta volontera po gradu, imaju malo i slobodnog vremena, jeste ih poveli da vide malo ove naše znamenitosti, su išli na Medijanu, tvrđe su već vidili dobro, tamo su non stop. Juče je bila organizovana poseta Niš volonterskog tima, upravo novo otvorenom nalazištu Medijana, tako da su imali prilike da se ove godine upoznaju i sa tim lokalitetom, a trudimo se da svake godine u okviru volonterskog programa posetimo neko od naših istorijskih znamenitosti. A Ilija, pošto svirate klarinet, znate li ima ponekad radionica, ne znam da li ima klarinet ove godine, ali bi imali želju malo se usavršavate, pa da eventualno došli da svirate, možda radite neki dobar bend u Americi, pa da ste na Nišu. A ja bi sakao da sviram i tamo i na fakulteti, tako da mislim nekakvi, posle tam neke odvije robotelice. Moguće je da tamo i na fakultetu ima neki band, nešto. Da, imamo, na fakulteti imam da i orkestar, imam i jazz band, tako da. O, pa to je sjajno, vi ste već tamo sve. Kad putujete za Ameriku? Na 26. avgust, sad. Te vam posle Nišvil. Da, posle Nišvil. Dobro, ali lepo da pričate tamo u Nišvilu, ja se znam da će biti dobri utisci. Vi idete za Beograd, u Beogradu se zna, dolaze dosta ljudi iz Beograda, iz Užica. Mi očekujemo da taj Nišvil ne može da bude koegzit, jer nije to ta vrsta muzike prosto, ali da bude nešto onako, da bude džezerski egzit. Će doći iz Užica, iz Beograda vaša kolega? Ima ljudi koji su zainteresovani, ali većina ili... mojih prijatelja koji slušaju džezim bi došlo, a i svakako i na Jostonu. Ona nije baš džez toliko muzičarka, ali ima zainteresovanje. Da, fenomenalna je. Drago mi je što vidim veliki broj ljudi, volontera koji su čak mlađi od mene, a izgledaju čak od mene starije sa bradom, a da su zainteresovani i da se prijavljuju i da vole zapravo džez koji je među mladima ne toliko zastupljen i onda je to svakako... Sjajna stvar, jeste ono Nišlije vole džez, vidjet ćete, bit će puno svako večer kad krene Nišlije. Kažete mi, bilo je mnogo više zainteresovanih volontera od ovog što ste vi mogli primiti, ovih 300, da? Tako je, ove godine 829 kandidata za svega 300 volontera i za 7 godina postojanja, ovo je ubedljivo najjači konkurs do sada. Najviše se prijavilo do sada. Tako je, prošle godine smo imali rekordan broj prijava od 1002, ali naspram broja traženih kandidata, ovo je definitivno najjači konkurs za sad. Dobro, možemo da kažemo da definitivno se vraća i u Srbiju i generalno ta želja da se nešto dobrovoljno radi, da se doprinese, da se volontira, a drugo i za ove mlade ljude je i neka referenca da su bili na volonteri, da su učestvovali na jazz festivalu u raznim sektorima, tako? Sve više i više se to ceni kod zapošljavanja, ne samo diploma, akademsko obrazovanje, nego i ono što čovjek onako radi nekako sa strane, da?
Tako je, karakteristično je baš za Nišve da veliki broj kandidata jedva čeka da napuni 15, pošto nam je to jedan od preduslova, donja starosna granica punih 15 godina, tako da čim ispune taj uslov, odmah apliciraju za volonterski tim. Karakteristično je takođe da najveći broj kandidata je između 16 i 21 godinu. Veliki broj kandidata koji dolazi svrsishodno, ciljano da dobije sertifikat koji ćemo dobiti svi volonteri nakon završenog volonterskog programa, što opet govori o samom značaju ovog volonterskog programa i samom Nišvi Jazz festivalu. Mi zabavi malo za volontere, tako? Kako da ne, imali smo uvodni parti dobrodošlice u petak nakon prozivke, zabavili se takođe tokom vikenda, već od danas smo krenuli sa svojim aktivnostima, kao što nas možete videti po celom gradu. Ali od početka do kraja, ono što je, čini mi se, pored učestvovanja u jednom fantastičnom događaju, kakav je Nišvi ili sticanja iskustva, druženje je, čini mi se, nešto. Kakva je atmosfera, kažete mi samo još to je ovako, među volonterima, to onako, ja se sećam, kad sam ja bio mlad, nije bilo volontiranje, bilo nekih drugih vrsta dobrovoljnih aktivnosti, je se ja bio. Ono što pamtim je druženje. Hoćete i vi to da zapamtite? Kako vam deluje? Svakako, svakako. Ljudi u domu su zaista i suviše i opušteni, a to suviše dobro u ovom slučaju. I drželjubivi i upoznao sam dosta ljudi koji verujem da sad, posle 4 dana, sam siguran da će mi ostati jako dragi, da ćemo ostati u kontaktu. A tek smo upoznali mali broj. I vi kad odete u Ameriku, zadržat ćete malo kontakte sa tim ljudima? Već je sa moj cimer, sad dogovorim me to i da me posjeti ja da odam u Novi Sad. A cimer je odakle? Iz Rume, ali blizu Novi Sad. Odlično, super. Eto, ostaju prijateljstva za ceo život. To je možda najveća dobit ovog dobrovoljnog rada. Tijana Cvetanović, Ilija Nikolov i Tomislav Milošević. Hvala lepo. Hvala vam. Ajmo na drugi blok reklama, onda najavljamo još jednu sjajnu aktivnost za ovaj vikend. Još jedan planinarski izlet, fantastičan. Ostanite sa nama. Sjajna ponuda ovog vikenda kad je grad Niš u pitanju, pored Nišvila i svega što on donosi, možete malo i da izađete u prirodu i da odete do jednog fantastičnog vrha, jedne fenomenalne planine. Evo o tome sa mojim gostima. Tu su Petar Ratković i Miroslav Dokman iz planinarskog kluba Železničar Niš. Petar, dobar dan. Dokman, dobar dan. Dobar dan. Ali pre nego što počnemo da pričamo o tom Crnooku, sad ste mi rekli najekskluzivnije, najnovije je da smo dobili nove planinarske vodiče ovde u Nišu. Ajde, da čujemo nešto o tome. Jeste, po programu Planinarskog saveza Srbije od 29. jula do juče, od 7. augusta, na planini Sopotnica kod Prijepolja održana je obuka za vodiče treće kategorije. Bili su kandidati iz cele Srbije, a znatan deo sa juga Srbije i svi su položili. Što je veoma bitno, dobili smo generaciju vodiča, mladih, perspektivnih, stručnih, koji su i pre ove završne obuke i polaganje ispita već bili uključeni u vojstvo mnogih akcija i u Srbiji i u inostranstvu. Iz našeg kluba je to Nenad Stevanović, koji godinama unazad već učestvuje jedno od najaktivnijih planinara, a moram da pomenem još troje prijatelja iz onih klubova sa juga Srbije koji su domaćini međunarodnih akcija, pošto nisu svi klubovi organizatori tih akcija, ali želimo da jednog dana postanu. Marina Stanković iz Skijaškog planinarskog kluba Vlasina iz Surdulice, Stevica Blagović iz
planinarskog okliničkog kluba Mosor iz Niša i Vladica Janačković iz planinarskog kluba Ruh 1706 iz Babušnice i svi će oni biti sa nama i pomoći će na stazi na akciji o kojoj ćemo pričati. Znači, šta uče u stvari planinarski vodiči? Šta sve to treba se zna? Treba se poznaje teren u svakom slučaju tamo gde se ide, a koje su to još veštine, koje su to znanja koje su potrebna da bi neko položio, da bi dobio licencu i pa to bi malo sad? Mora biti prvo vrhunski psihofizički spremni, jer vodič je ogledalo akciji, vodič je primer za sve učesnike akcije. Moraju da budu izuzetni lideri, da budu ostvarene ličnosti, da znaju da rade sa ljudima i da savladaju sve te planinarske veštine. Počev od pakovanja opreme, korišćenja opreme, pravilne ishrane, prve pomoći, do pravila kretanja, pravila oporavka organizma, korišćenja užarije i neke specijalne opreme. Jer ovu licencu koju su oni stekli, ta licenca njima dozvoljava zvanično da vode akcije do 3000 metara nadmorske visine, što je na području Balkanskog poluostrava maltene svaka akcija. Skoro sada. Da. Dobro. E, ajde sada pričamo o Crnooku. Prvo, gde je Crnook? Gde se to nalazi? Koja je lokacija? Dobar dan, sa moje strane. Pa, u subotu 13. avgusta plenarski klub Železničara vas vodi na još jednu akciju na jugu Srbije, posle uspeha na Ruju i Radana Vlasine. Pa planina Crnook se nalazi na krajnjem jugoistoku Srbije. Akciju organizuje sportsko društvo mladosti iz Bosilegrada. Znači to je negde okolina Bosilegrada, tako tu da, negde? Da, krajnji jugoistok Srbije, u oblasti Krajište, a nalazi se Crnook između planina Bele vode i Besna Kobila. Pa šumski pojas je sve seže do 1400 metara nadmorske visine, a sam prvenac vrh je na 1881 metar. To je već onako dobra visina. To su već, uslove zavidne. Tako, i to su već ogoljeni pašnjaci na gore. Evo, ovo sad imamo slike sa prethodnih akcija, tako? Da, manifestacija je uspostavljena 2014. godine, evo sada treću godinu za redom odlazimo u jedan kraj koji je veoma interesantan, priroda je netaknuta, zaista je atraktivan uspon i ova akcija je nešto teža nego druge akcije na jugu Srbije, jer je staza preko 20 km dugačka, kružna je staza, a polazi se sa 900 metara, ide se skoro na 1900, znači oko 1000 metara. Da, i to treba savladati. I za nas iz Niša je ipak poprilično naporno doći do tamo, jer zbog nešto lošije putne infrastrukture mi putujemo 4,5 sata. 4,5 sata do tamo? Da, jer se polazi iz Mahale obe reke, to je na ruskom putu, kako se zove, jer su ga ruski vojnici emigranti izgradili posle Prvog svjetskog rata. Bosilegrad, Kirova Feja, Vranjska Banja, dakle, atar sela Donja Ljubata, tu se okupljeno tih 900 metara nadmorske visine. Do vrha je potrebno negde 4 sata umereno hoda, ide se preko sela Crnoštica, koje je selo sa najvišom, na najvišoj nadmorskoj visini u Srbiji, na 1300 metara i živo je selo. Nema tu, da, nema uopšte u području Krajišta i Bosilegrada, nema tu mnogo stanovnika, ali oni malobrni preostali se bore, jer sada u toku leta je interesantno sve to videti, međutim, tamo je zima mnogo duža nego... Pa na 1300 metara, da. I, da, uopšte i takva konfiguracija terena da se prave snežni nanosi i jako je surovo i mi, jedan od glavnih utisaka posle svakog odlaska u taj kraj je jedno veliko bravo za sve te ljude koji su uprko svemu ostali, koji se bore za svoju egzistenciju i odolevaju na planini, a i pored toga čuvaju svoju tradiciju koju će nam isto tako pokazati na završetku ove akcije. Petre, kažete mi, koliko je, eto, 1000 metara visoki razlik, koliko je naporno to, kakav je teren, je li nešto veranja, penjanja, ili je to ipak samo planinarska staza, malo ona koštrija? Pa, to je samo planinarska staza, nije polualpinistička, nego je normalna. Kažem, van tih 1400 metara na gore su ogoljeni pašnjaci, tako da osetit ćemo i sunce normalno ako bude bilo. I bukvalno staza može da se preporuči i rekreativcima, ali ipak je poželjno da se ima neka forma. Znači, nije baš onako skoro za... Nije baš za dečicu kao što... Pa i 20 km na ravnom da se ne može baš svako da prepešači, a ovo ipak uzbrdo, nizbrdo. Tako je, i onda po silasku sa vrha od 12 do pola 1 treba da budemo gore i po silasku ide se pored crkve Sveti Petar i Pavle, koja je tu negde na 1600 metara nadmorske visine, to mesta saborište, i onda tu se organizuje besplatna podela
ručka, znači pasulj, banice domaće, znači njihov folklor. Domaćin će biti lično Vladimir Zaharijev, koji je veoma društven čovjek, tako kažu, i uvijek igra na svakim akcijama, vodi kola, što se kaže. Dobro, a taj Crnoki je poznat i popularan zbog toga, zbog tog programa, zbog tog ručka zajedničkog, ili tako? To je nešto što čini malo onako drugačijom tu akciju. Yes, da, zato što se taj prateći program odvija na nadmorskoj visini od 1600 metara u srcu planine, daleko od svih komunikacija. Naši domaćini su tu opremu i ljudstvo prevoze terenskim vozilima ili kamionima, tamo se postavi i ozvučenje i sve, ali mi kada završimo uspon na Crnog, dolazimo, evo to su kadrovi sa soborišta gde je jedno lepo veselje i pravo druženje, tu dolazi po nekoliko stotina ljudi, pre svega i Srbije, Makedonije i Bugarske koje su tu. Evo predsednika. Čuveni predsednik opštine koji vodi program. Posle toga nam je potrebno još 3 sata da se spustimo do onog... Aha, kad se završi sve to. Da, do prve mahale koju su pomenuli obe reke. Tako da može to da bude i poprilično naporno, ali je u svakom slučaju interesantno. Koliko obično bude? Više stotine ljudi bude na akciji, da? 400-500 ljudi. Organizatori iz Bosilegrada su obezbedili za one planinare koji su iz udaljenih krajeva i iz drugih zemalja, 2 besplatna noćenja u domu učenika u selu Donja Ljubata, što izuzetno njima olakšava odlazak. Znači, mi iz Niša smo se malo solidarisali, uvek idemo na jedan dan, nećemo da iskoristimo. Oni dođu da ranije pa prespavaju, pa onda bude uspon i silazak, pa prespavaju, pa onda idu dolaze sa veće razdaljine i njima to treba omogućiti. Naravno, sve je to besplatno kada su tako dobri domaćini kao što su naši prijatelji iz Bosilegrada. I naravno, uspon je tu jedan segment, drugi segment je ta tradicija, jer pre toga velikog veselja folklorna društva se predstavljaju sa tim specifičnim nastupima, koreografijom, pesmom, igrom. Mi smo pokušali njima da ukažemo na to da malo olakšaju celu manifestaciju, da omogući neku rekreativnu stazu, do nekog nižeg vrha. Jeste, ili da program bude i ručak dole u podnožu, međutim, oni su vezani za to soborište, za crkvu Svetog Petra i Pavla i ne ostupaju od toga, tako da ipak je neka malo veća psihofizička priprema potrebnija za ovu akciju nego za neke druge akcije na jugu Srbije. Međutim, sve se to zaboravi zbog tog lepog druženja, zbog neverovatnih prizora koje možemo videti, jer tu se vidi malo te ne cela Srbija, vidi se pola Bugarske, zatim se vide planine u Makedoniji, do Šar planine se vidi, do Rile, do Pirina, i to je u stvari jedan novi motiv kada to vidimo, da već za par meseci odemo do tih vrhova. Znate, kad smo pričali posle ekspedicije Elbrus da je završetak i tako velikih poduhvata, u stvari, početak, ništa drugo do novi početak, nečeg još lepšeg. Dobro, kakva organizacija, odakle se kreće, kako se prijavljaju ljudi, to nešto košta, kako to ide sad? Upravo sam to hteo da kažem. Planinarski klub Železničar vas vodi naravno na akciju. Polazak je sa trga Petra Bojovića, pored gradske kuće, u pola pet. Znači, u subotu u pola pet. Cena, troškovi prevoza su 1000 dinara. Naravno, napomenuli smo da je ručak besplatan. Kreće se... Kako sad, malo ranije, malo ujutru, da? Pa oko 4 se preporučuje da se dođe, dok se svi, da kažem, dok uđemo u autobus i tako. Koliko je predviđeno? Jedan autobus iz Niša, kako to je? Pa, to se nikada ne zna. Zna da bude između 80-ak i 110 učesnika, tako da zavisi od akcije do akcije, ali uglavnom budu 2 autobusa. Ali ne može da se dođe lice mesta, može da se prijavio u napredu, tako? Da, na sastavcima kluba sredom, u prostorije Sovka. Znači, može i sad u sredu da dođe? Jeste, u 19 časova. Možete da uđete građani na sajtu Železničara, koji je veoma ažuran, ažurira se, i na brojeve telefona kod vođe akcija 062-205-977, 062-637-771 i 069-577-9085. To su brojevi za prijavljivanje i to je možda najlakše u ovom trenutku. To su vođe. Jer mora se bude član nekog planinarskog društva, Železničara, ili ne mora kad su takve akcije u pitanju? Uglavnom idu članovi, ali su te akcije istovremeno i ulaznica za naše rekreativce koji pokušaju, pogotovo što u letnjim uslovima su akcije ipak pristupačnije nego u zimskim, da probaju da osete tu planinarsku atmosferu, da vide koliko su psihofizički spremni, šta može da ih očekuju, pa
veliki broj njih i ostane, odnosno učlani se u naš klub ili neki drugi. I jedna važna informacija za ovu akciju jeste da je već izašla vremenska prognoza na koju možda vam se pouzdam. To sam htio da pitam kako će vreme da bude odlično. Vreme će biti sveže, ali sunčano. Na vrhu Crnog 15 stepeni, što uopšte nije neka smetnja, dan će biti sunčan, šta više treba se zaštititi od sunca. Ova kiša koja pada, ona će padati možda još dan, dva, tri, znači, i tamo, u ovom području i tamo, za vikend. Ali na dan uspona, po trenutnoj prognozi, kiše neće biti. To je sjajna već. Obezbeđenje Gorske službe spasavanja, to se podrazumuje, tako kad su ovakve akcije u pitanju? Naravno, tu je jedna čitava logistika i vodička služba koja ima komunikaciju Toki Voki uređeno, sad su dali pojačanje vodiča sa licencu, zatim meštani, jer Sportsko društvo Mladost je karakteristično ima 30-ak sekcija, među njima i planinarsku sekciju, ali su tamo svi planinari i svi su uključeni u neku aktivnost i kada je ovako velika manifestacija u tako malim sredinama kao što je Bosilegrad, za 15 minuta se jave svi dobrovoljci koji treba da budu na punktovima, svako će dobiti neki zadatak. Ovo je praznik za Bosilegrad kad im dođe više stotina ljudi, ne dešava se to baš tako često. To je veliki dan. Skoro smo imali u Bosilegradu pre desetak dana festival folklora Bosilegradsko krajište igra i peva, i ovo je sad drugi praznik, sportski praznik u Bosilegradu koji se proteže i u oblast kulture i tradicije, i zaista građani Bosilegrada i okoline jedva čekaju da dođu planinari. Oni mesecima unapred se pripremaju, razmenjuju informacije kad ćete doći, koliko vas će doći, ko će biti od vas vodič. Jednostavno, u toku su sa svime i na toj posvećenosti da očuvaju tradiciju treba im odati veliko priznanje. Jer nije jednostavno na 1600 metara izvesti dečicu i igrati one složene koreografije sa kojima osvajaju inače brojna priznanja na raznim takmičenjima. Kao što nama nije jednostavno preći 20 km, ali kada je to u pitanju takva sredina kao što je Bosilegrad, Vlada Zaharijev i svi naši prijatelji i onakva priroda tu negde u tom potezu na jugu Srbije, koji je možda i najlepši na Balkanu, naravno da motivacija raste. Miroslav Dokman i Petar Ratković, hvala. Hvala vam. Ajde, reći da pustimo jedan džingl ako možemo, pa ćemo onda da pređemo na ove naše klipove. Naša poruka, bit će još ljudi koji će ići na godišnje odmore, pa eto, pažljivo vozite. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Gledajte naravno Zonu i dalje. Sportska emisija vas čeka. Evo, već je ovde priprema scenografija za Zonu sporta. Goran Stanković i njegovi gosti. Eto, to je sve za danas. Hvala lepo. Gledajte Zonu, prijatno.